Hajde, molim te, reci meni i reci svima, kako običan čovek ili neko ko kreće da kupuje jaknu i iskreno ne razume se u potpunosti o ovome o čemu ti pričaš sada i o konstrukciji materijala može da prepozna da li neka jakna ima membranu ili nema? Jakne, bitan sastavni deo opreme, tačnije jedan od najbitnijih delova opreme, kako si rekao. Pričali smo o materijalima, pomenuli smo neke tipove jakni, ali ne možemo da se ponovo ne vratimo na one njene karakteristike osnovne, a to je vodonepropusnost i paropropusnost. Pa Vanja, hajde da uđemo malo dublje i u te dve karakteristike jakne. To je nešto što je u suštini esencijalno ili suštinski bitno za izbor same jakne. Ta vodootpornost i paropropusnost je nešto što, po čemu bi u stvari trebali da biramo jaknu. Znači, rekli smo da generalno što je veća vodootpornost, teoretski je manja paropropusnost i to je generalno tako. Ali šta je u stvari vodootpornost i šta je paropropusnost? Ljudi to uglavnom, koliko god to čudno zvučalo, i ne znaju. Vodootpornost je nemogućnost prolaska vode sa spoljašnje strane jakne unutra, znači neće vas voda ili kiša ili sneg nakvasiti, a paropropusnost je mogućnost izlaska znoja, vidjet ćemo samo u parnoj fazi, kroz materijal jakne u spoljašnju sredinu i time se praktično smanjuje količina vlage koja ostaje u slojevima do samog tela. To ovako kad se ispriča je vrlo jednostavno, ali u stvari je jedan od najsloženijih konstruktivnih zadataka koje je ikad čovjek dobio pri konstrukciji nekog odevnog predmeta. A da, sada i kada kažeš voda ne treba da uđe sa spoljne strane, a opet neki vid vlagi ili neke tečnosti mora da izađe van ili naš snoj vani, zaista je specifična stvar. U suštini, ako kažeš da je voda nepropusna, običan čovjek bi zaista pomislio da je voda nepropusna sa obe strane. Ali vidim sada da iz tehničkog dela to je malo drugačije. Da bi uopšte objasnili tu celu priču, potrebno je da se vratimo opet nekako na konstrukciju materijala od kojih se prave jakne. Pa ću ja sad iskoristiti jedan od ovih, relativno je svejedno koji materijal. Sve jakne su konstruisane tako što imaju spoljašnji sloj materijala i to je ono o čemu smo pričali. Da li je polijester, da li je najlon, da li je neka kombinacija drugih materijala i to određuje, ajde da kažem, neke estetske karakteristike, znači samu boju, teksturu materijala i ostalo. Određujete neke abrazivne, znači koliko je ovaj materijal otporan na habanje, da li je to neka kordura koja je prilično ovako otporna ili je neki nežniji materijal. To je spoljašnji sloj. Sledeći, kada idemo od spolja ka unutra, što se jakne tiče, je membrana. Ali to nije ovo belo što se ovde vidi. To belo je u stvari sloj koji štiti membranu. Jer membrana je izuzetno jedna tanak sloj. Ja stalno kad pokušavam da objasnim kako izgleda membrana, to je otprilike kao kad izgorite leti pa onako skinete onu kožicu, te debljine. Znači izuzetno tanko, izuzetno jedan nežan sloj. I u principu većina vodootpornih i paropropusnih jakni je napravljeno po ovom principu. Znači takozvana laminacija. Šta znači laminacija? Slojevitost. Prvi sloj je spoljašnji sloj materijala, zaštitni sloj membrane i membrana u sredini. Većina paropropusnih i vodootpornih jakni je napravljena tako. Pominjamo membranu kao jako osetljiv, jako nežan, da kažemo, sloj, a u stvari je nešto što u stvari čini glavnu karakteristiku neke jakne kada pričamo o vodonepropusnosti i paropropusnosti. Da li mi možeš malo više reći o samoj membrani? Kao i većina izuma na svetu, i izum ovakvog tipa membrane je nastao slučajno.
čovek koji se bavio time je, pokušavajući da napravi neki oblik plastike koji će se koristiti u industriji, se u jednom trenutku iznervirao i taj komad koji je napravio uzeo ovako i rastego ga, i u trenutku je video da to što je rastego je vrlo čudno i specifično. Uz analize, naravno, gomilu različitih prepravki i ostalo, su uspjeli da naprave materijal koji je mrežast, čiji su otvori 200 puta veći od znoja, odnosno znoja u parnoj fazi, odnosno od čestica vlage koje je u parnoj fazi, a 20.000 puta manji od najmanje kapi vode koja pada kao kiša ili koja se može naći da nas spolje. Tako da mi u stvari imamo jednu mrežicu kroz koju znoj u parnoj fazi, kada su dovoljno mali ti molekuli vlage u isparenom stanju, prolazi kroz tu mrežicu i izlazi napolje u spoljašnju sredinu, a kap vode je toliko velika da jednostavno ona dolazi do materijala i ostaje na njegovoj površini ili se sliva dole niz. Praktično, to je najjednostavniji oblik membrane. Ovo sam malo sad, kažem, pojednostavio, nije baš tako, ali najjednostavniji način opisa membrane koje se ugrađuju u laminatne materijale za pravljenje jakni je u stvari to. Tako to izgleda. U jednom trenutku, mislim, kada smo pričali generalno i o pripremi ove epizode i sve o jaknama, pomenuo si mi da se nešto izbacuje iz upotrebe. Izvini što nisam zapamtila, ali zaista tehnički deo je svakako tvoj. Ovako, većina ljudi kod nas poznaje i daje ime kao sinonim Gore-Tex. Gore-Tex je jednostavno u našim krajevima, niko ne zna u stvari šta je membrana. Paropropusna membrana ili vodonepropusna paropropusna membrana. Već kaže, to je Gore-Tex. Gore-Tex je samo jedna od firmi koja proizvodi membrane. Postoje Sympatex, postoje Izotex, postoji Dermizax, postoji jako veliki broj membrana koje su na ovaj ili onaj način slične, rade na približno sličnom principu nisu, ali kad bi grubo napravili podelu, generalno Gore-Tex i membrane tog tipa spadaju u EPTF membrane. Svi smo čuli sad da se radi na izbacivanju plastičnih ambalaža, izbacivanju raznoraznih hemijskih materija iz upotrebe jer su štetne. Pa 2025. ti materijali počinju da bivaju zabranjeni u Americi i Evropi i firma Gore nam je u poseti jednoj fabrici obuće prvi put predstavila izmenu i praktično Gore-Tex više neće u svom sastavu imati, znači membrana, neće imati u svom sastavu te škodljive materije, već će to biti malo drugačije urađeno. Vidjet ćemo još uvek neke, već su izmenjene neke od tih membrana i već se ugrađuju u neku obuću i odeću te izmenjene membrane, ali vidjet ćemo i sami stručnjaci iz tih firmi koji proizvode membrane kažu da će to sad biti malo komplikovanije, da će, ja kažem napokon, a ljudi kažu jao, će se morati više voditi računa o održavanju opreme sa membranom. Znači, morat će češće da se peru i ono što je bitno, morat će češće da se impregniraju da bi vodootpornost bila jednaka kao kod starih membrana. Pričamo o membrani. Svakako ne možemo da je vidimo manje više na jaknama. Izvini, ako je vidimo, to znači da je jakna propala. Hajde, molim te, reci meni i reci svima, kako običan čovek ili neko ko kreće da kupuje jaknu i iskreno ne razume se u potpunosti ovome o čemu ti pričaš sada i u konstrukciji materijala može da prepozna da li neka jakna ima membranu ili nema? Ja to vrlo često objašnjavam i ljudima koji hoće da pitaju, pa da li je ova jakna neki krivotvorena stvar, fake ili tako nešto. Najjednostavniji i najlakši proces je u stvari šivenje jakne.
Vi uzmete materijale, iskrojite, spojite, zašijete i ostalo. Međutim, kao što rekao smo malo pre, ta jakna i dalje nije u potpunosti vodootporna. Znači, da bi bila u potpunosti vodootporna, šavovi moraju da budu prikriveni određenim trakama i to se na engleskom zove welded seams. Kod nas je vrlo komplikovan prevod. Da li da kažemo lemljeni šavovi ili lepljeni šavovi, ni ja nisam više siguran kako, ali hajde da kažemo da su lepljeni šavovi. Praktično svi šavovi na jaknama moraju da budu zalepljeni. Zašto kažem da to može da pomogne u prepoznavanju fejkova? U zavisnosti od veštine onog ko šije, jednu jaknu možete da sašijete, sad dajem pretpostavku, za 5 minuta. Ako je neko još veštiji, sašiće za 3,5 minuta. Znači, najveštiji će sašiti za 2 minuta. Ali, kad trebate da lemite šavove, mašina koja radi to, radi tačno određenom brzinom. Jer ti materijali su izuzetno osetljivi na termiku, znači vi kad to lemite ili lepite, jednostavno ta mašina ide određenom brzinom koja je fiksna. I vi jednu jaknu ne možete brže da zalemite šavove. Što znači da u procesu proizvodnje je to neki dugotrajan proces i iziskuje i vreme i novac. Samim tim, ljudi koji prave lažne jakne vrlo često se neće maltretirati da leme šavove. Znači, kad vidite jaknu koja sa unutrašnje strane imate šavove koji su prekriveni sa nečim, znači zalemljeni trakama, to je praktično pokazatelj da ima membranu. Sad, jednostavno je to na hard shellovima ili na soft shellovima gde jednostavno vidite unutrašnju stranu jakne. Šta ćemo sa jaknama koje imaju prekrivenu, imaju neku postavu ili imaju neko punjenje ili nešto? Slojevi koji se odvajaju generalno. Da, može da bude, da. To je kod tih dvoslovnih jakni vrlo često da imate nešto preko. Jednostavno, to i sa spoljašnje strane materijala, sa vijenjem dela oko šavova, vi možete da napipate jednostavno tu trakicu koja je iznutra. Mislim da ćemo u jednom delu čak i pokazati. I vidjet će se na snimku, vidjet ćete na snimku, baš se čak i vidi, čak i ne morate mnogo da prepipavate, vidi se te ivice tih šavova, pogotovo kad su nove jakne, to se baš lepo uočava. I samim tim, ako su šavovi prelepljeni, to znači da je ta jakna ima najčešće membranu. Tako da, suma sumarum, šavovi su ono što će nama, kao laiku, pokazati da li neka jakna ima ili nema membranu. Ajde da kažem u 99,9% slučajeva, zato što, sad, postoji jedna mala začkoljica. Relativan novitet koji se primenjuje možda u zadnjih, sad neću baš da mnogo lupam, ali sigurno 10-15 godina. Znači imate jakne koje imaju sve šavove zavarene, to je full taped seams, ali imate i jakne koje imaju critically taped seams, ili gde su samo šavovi koji su kritični zalepljeni. Znači šavovi na ramenima, šavovi u ovom ovde delu, jer verovatnoća da se negde dole niže propusti voda je manja, tako da oni, da bi smanjili troškove proizvodnje i ubrzali proces proizvodnje, zaleme samo deo šavova. Znači, ali kad god vidite da su neki od šavova zavareni, da li cela jakna ili samo deo, znači da u principu je ta jakna laminirana membrana.